Ćao svima, evo ovako jedan spontani video sa spontanim osvjetljenjem i bez ikakve skripte. U ovom videu bih malo da pričam o tome čime se ja bavim i šta su to računari, šta je to 3D, a da ne pominjem VR i tako. I ovaj video nije za kolege baš, mislim slobodno kolege pogledajte i pozdravljam vas ovim putem, ali ovo je jedan opšti video za bilo koga ko želi da pogleda i nema pametnije stvari da radi. Šta je to 3D? Šta su to igre? Šta je to programiranje igara, skriptovanje, modelovanje, VR, šta je to sve? I kada bi me neko pitao i kada bih ja objasnio, pa ja bih rekao, pa znaš, ja pravim 3D modele u programu, realne 3D modele iz sveta, pravim ih u nekom programu i onda to bude u igri ili u nekom drugom programu i tako dalje. Aha, ti si programer. Ne, nisam programer. Programer. Ok. Kada bih napravio isto neki model i kada bih stavio na Faceu ili bilo gdje na neku društvenu mrežu, neko iz društva bi mi rekao, što ti dobar Photoshop. Nije Photoshop. Mislim, ok, ajmo, ako neću sad da se samo podsmevam i da bude kao fazon, aha, ti si pametan, mi smo svi glupi i tako da. Ok. Nije problem što neko baš se ne razume u tehničke stvari i ne zna čime se ja bavim i ne zna prosto sve te moguće profesije koje postoje. Ok, to je sve ok, ne znam ja sve profesije. Ali to neka osnovna, kako da kažem, računarsko-tehnološka obrazovnost, kultura i tako dalje. Mislim, ajde, bitno je ovo da pomenem. Stvar koja bi me najviše uvijek iznervirala, a to je sljedeće. Kada bih rekao čime se bavim, dobio bih odgovor, kompjuteri su budućnost. I taj odgovor bih dobio čak od 2010. kad sam ovime počeo da se bavim još kao klinac. I znači ja sam još tada govorio da li bi to bio neki drugarica ili neka osoba, bivši nastavnik, profesor, nebitno. Bilo koja osoba, znači pita me čime se baviš, ja objasnim i dobio bih taj komentar, računari su budućnost. Ja sam još tada govorio, ne, računari su sadašnjost. I pazite sad ovo, znači pričamo o 2010. Danas je 2020. Znači čitava decenija razlike. I mislim, ovo sad kako mi je stao glas, kao da ću da plačem, neću da plačem, samo mi se osušilo grlo. Dakle, pričamo o 10 godina razlike. Kompjuteri su budućnost. Dobro, ok, samo ja da postavim jedno pitanje. Kada će računari generalno, znači ne pričamo o ovim stvarima kojima se ja bavim, koji su advanced, to jest naprednije. Mislim, sad će možda kolege da cringe-uju kao, šta je 3D advanced, to je ovo, šalim se Znači, pričam za prosječne ljude, ok? Znači, imam pitanje. Kada će nešto kao što su računar i internet, kada će te stvari da se smatraju današnjicom, a ne tamo nešto što je došlo sa zapada, iz Matrixa, iz ne znam koje budućnosti, mislim, deca koje su rođena 2000. godine, mislim, to sad više nisu deca, to su odrasli ljudi. Ta deca su gotovo sva, pričamo o Srbiji, znači pričamo o zemlji koja nije ono što bi se reklo first world, nije baš prvi svet, a ako mene pitate uopšte nije treći svet, znači negde second world, odnosno drugi svet, znači neka zlatna sredina, zavisi imamo neke prilično dobre stvari kao na primjer brzinu interneta, to ne možemo da se žalimo, to imamo odlično, a po nekim stvarima smo loši.
Ali okej, sve u svemu mislim da jedna država kao Srbija, i pošto pričam na srpskom jeziku, znači razumiju me osobe iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije, možda i Slovenije i tako dalje. Znači pričam za ove prostore, okej? Kada će te stvari da se smatraju današnjicom i svakodnevnicom? Jer zašto sam pomenuo osobe koje su rođene, na primjer 2000-te, ono nije bitno, takozvana generacija Z, ako se ne varam. Ogromna većina, i pričamo o 90+%, znači ogromna većina tih osoba je odrasla uz smartphone, odnosno telefon. A to je danas poprilično pristupačno. A da ne pričamo o računarima, laptopovima i tako dalje. I sada, ajde ovi stari, znači, ajde njima i da se, kako kažem, da im se progleda kroz prste, ok? Ajde. Ali ove neke mlađe osobe, znači pričamo o tu 30 godina, 25 godina, 20, ok? Znači taj rang od 20 do 30 godina, ne mogu da progledam kroz prste njima. Znači, moji vršnjaci da govore za te neke stvari, to je budućnost. Dokle? Kad budućnost ono? Ok. I sad kao, ajde, računari su budućnost, a pritom ne zna se šta je računar, ne zna se šta je internet. Internet više koristi nas nego što mi koristimo internet i tako dalje. I to je budućnost, ok. Znači, te stvari u budućnosti se tako onako lako koriste, lako se ispljuju onako, ono. I ajde sad kao fazon, znači, uveo se Python u osnovne škole, 5. ili 6. razred, nisam siguran ono. I sad kao, mi smo budućnost, ok, svi ćemo da imamo plate, mislim ne, ja sam prerastao i osnovnu i srednju školu, ali ta deca koja sad idu pohađaju te razrede u kojima se uči Python, opa, idemo, sad će deca da nam za par godina kad završe školu, sad će svi da imaju 1000 evra platu, programer 1000 evra plata, ne. I to uopšte, to znači uopšte nije istina, nema veze s mozgom, zato što ljudi ne znaju šta znači supply and demand, odnosno ponuda i potražnja. I ti kada prepuniš određenu profesiju sa ljudima koji nude svoje usluge, odnosno u ovom slučaju pričam o Pythonašima, ljudima koji koriste Python i tim mladim osobama koje će kasnije moći da se zaposle, znači njih će biti previše, a šta desi se na primjer da izađe neki drugi jezik koji je lakši, koji će da zameni Python, ili se nešto desi u bilo kojoj sferi programiranja, kako god, ne znam, i to se prosto promeni. I onda šta će da bude? Onda će da se nađe neka nova stvar, neki novi buzzword, neka nova zanimljiva reč, kao malo pre na početku što sam pominjao, znači to su računari, internet, i sada će da bude, to je Python, pa će da bude neka, možda to upravo bude ovo. Šta je ovo? Opa, evo me, 2040, a? Znači ovo je VR. Znači, poenta je dajem samo jedan primjer ono šta može da bude budućnost i onda će svi da kažu, aha, mi hoćemo to da se uvede u škole, to je budućnost. I dođemo do istog tog, ono, isto kao za računare, isto kao za internet, isto kao za, mislim, Python nije bitan, Python sam uzeo samo kao jednu od mali milion stvari. Možda bude dropshipping, možda bude pravljenje igara, ili možda bude 3D printing, šta god, znači nije bitno, ali u ovom videu sam htio da pričam o tome kako je malo iritantno to kako su ljudi generalno danas, i pričam znači i o mladim ljudima kojima baš i ne može da se progleda kroz prste kada su ove stvari u pitanju. Znači te tehnologije danas, i tehnologije i računari, internet, to je jako široka tema, svaka za sebe, ok? Znači
malo iritira to, ta, kako da kažem, nezainteresovanost. Kao da se ovako gleda s pola, sa jednim i to zažmurenim okom. Mislim, evo primjer. Neki tamo drug bavi se ili biologijom, ili medicinom, drugarica, nije bitno. Ja kada bih se sastao s tom osobom i kada bih pričao, šta ima, kako ti ide, i tako dalje, ja bih slušao tu osobu, ja bih legitimno, iskreno bio zainteresovan da čujem od te osobe, da naučim nešto. Ok, ja se bavim 3D-om, igricama, interaktivnom grafikom, ok, ali volim da naučim i te neke druge stvari, znači marketing, dobro, ajde, marketing je i meni, kako kažem, struka sve više i više. I tako te neke stvari koje nemaju veze sa računarima, znači naveo sam primjer, medicina, biologija, hemija, šta god, fizika i tako dalje. Ja bih slušao tu osobu i onda bih skontao, aha, to je to, tako i tako. Naravno da ne bih bio profesionalac i ne znam šta, ali slušao bih tu osobu i postavio bih neko pitanje kako bih naučio neku novu stvar, neku novu interesantnu stvar, i ta radoznalost, uvijek bih imao tu neku radoznalost, Ljudi danas, mislim, sad ću da zvučim kao neko od 40, 50 i 80 godina. Ljudi danas nisu kao pre, nemaju radoznalost. Dobro, okej, da, nemaju radoznalost, ali ne znam ljudi, dragi gledalci, kad bi me neko pitao čime se bavim, ja bih nekad iz šale rekao, ja sam digitalni vajar ili virtualni vajar. Mislim, čak i kolegama ako bih objašnjavao čime se ja to bavim, ne bi mi bilo baš lako zato što se bavim 3D modelingom, teksturisanjem, skriptovanjem u igrama, pravljanjem igara, malo i level design, VR, znači sve više i više se interesujem za VR, a VR je retkost i u svetu, a kamoli u Srbiji i nekako, mislim, dobro, okej, ajde, to neko, kako kažem, prokletstvo, ta neka cena kad se baviš nečim što je jako retko i što je baš budućnost, pa i logično je da se osjećaš sam, da ćeš teško i retko naći adekvatnog sagovornika, ali opet da se vratim na neku praksu, na temu i nešto opipljivo. Da li su računari budućnost? Da li je internet budućnost? Mislim, nešto što je pre 15-ak, 20-ak, ajde da kažemo 15-ak godina, znači postalo mainstream, znači gotovo da ga svako domaćinstvo ima. Kako neko može da kaže da je to budućnost, I sad mi samo fali da ovo stavim na glavu. Izađem napolje, prošetam gradom. Mislim, dobro, ajde, VR nije baš namenjen da se sa njime šeta po gradu. Mada može, nije nikakav problem. I šta će onda da kažu? Vidi ga, ovo iz Matrixa, izašao iz budućnosti, mislim, valjda je to život, valjda je to, to je sve virtualna realnost, ovo je sve VR. I mislim da bi to bilo to za ovaj video. Kao što sam rekao, hteo sam da izrazim to neko neslaganje, to neko razočarenje sa današnjicom i da pošaljem poruku da ljudi malo više budu štreberi u tom smislu da se više interesuju za stvari, da koriste mozak koji imaju i da prosto budu obogaćeni nekim znanjem, različitim znanjem iz ove i one sfere i tako Mislim, i ajde, pošto sam toliko brbljao o ovim stvarima i rentao, što bi se reklo, ajde ja lepo da objasnim normalnom čoveku, da pokušam da objasnim šta je to čime se ja bavim. Ok, idemo ovako, poželite mi sreću, ovako.
Ja sam 3D technical artist i game developer. 3D technical artist je osoba koja je 3D artist, odnosno 3D umetnik, a poslije ću da objasnim šta je 3D umetnik, koja se razume u tehničke stvari, odnosno što bi se reklo programerske stvari, da se tako izrazim. 3D artist je neko ko modele iz realnog sveta modeluje u programu, znači pravi ih u programu i onda taj 3D model ili 3D objekat, da ga tako nazovemo, može da se ubaci u neki program. Da li je to game engine, da li je to neki drugi 3D program ili 2D program i da se koristi za nešto. Može da se koristi za slike, može da se koristi za animaciju, odnosno videe, može da se štampa, 3D štampa, znači fizički da se napravi, može da se ubaci u igru, može da se ubaci u neku interaktivnu aplikaciju kao što je VR ili neka prezentacija i tako dalje. A što se tiče ove tehničke strane, znači kao što sam pomenuo, tu je potrebno poznavanje programiranja. Ja ne kodiram, znači ne kucam kod, ponekad i to radim. Mislim, kucam kod, ali ne mogu da se nazovem koder, ali programiram na jedan drugačiji način. Samo nije u slovima, brojevima i znakovima, nego je vizuelni. Znači, onaj ko se bavi time zna da je to Slate Material Editor u 3ds Maxu ili Blueprints i razni podsistemi u Unreal Engine-u, ali da ne skrećem s teme, da ne zbunjujem običnu osobu, ok? Dakle, pravim realne 3D modele i nekad i programiram i to sve spajam i dobijamo nešto što može da bude, kao što sam rekao, znači slika, video, animacija, igrica i tako dalje. Mislim da sam sve pomenuo, ali to je u suštini to. Hvala vam što ste gledali ovaj video i kao što sam rekao, jedan spontan video koji nije uopšte imao skriptu i nisam ni znao šta je bila poenta, ali hteo sam ovako bukvalno da se obratim, da popričam sa ljudima koji bi me gledali, To bi bilo to. Hvala vam i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!